A osnovna namena sapuna je održavanje higijene. U potrošačkom društvu postalo je važno i kako taj sapun izgleda i miriše. I diše i miriše, da. Pored boja, oblike i dimenzije sapuni treba da odgovaraju i ljudima sa osetljivom kožom. To je sve htela da postigne jedna Obrenovčanka koja je pokrenula sopstvenu proizvodnju sapuna. I sa njom razgovara Olivera Prekovski. Olivera, izvoli. Dobro jutro, Ivana. Dobro jutro, Branko. Evo, upravo možete da vidite u mojim rukama ručno rađene sapune te devojke koje ste sad spomenuli. Retko imamo tu privilegiju da držimo prvi proizvod nečiji, nekog novog koje je novo u preduzetničkim vodama. To je ovaj mali, beli, bezbojni i on je bez mirisa, boje, namenjen bebama. Ovi ostali sapuni sadrže različita svojstva i namenjeni su za upotrebu odraslih. Ova priča je zanimljiva iz više aspekata. Marija Mitrović ušla je u preduzetničke vode tako što je napustila, kako mnogi kažu, siguran državni posao. Bila je medicinska sestra, a iz kojih razloga i kakve sapune ona pravi i kakve iskustva je stekla kao mlada i nova preduzetnica, reći će nam upravo Marija Mitrović. Dakle, da kažemo prvo kakvi su ovo sapuni. Dobro, sapuni su ručno rađeni, radi se postupak hladna izrada i za to je potrebno završiti jedan kurs zanatske obuke sapuna koji sam ja završila po davanju otkaza sa državnog posla. Danas Hipobeba izgleda ovako, što vi imate je prototip bio, znači kada sam ja učila da radim i kada sam isprobala razne recepte, znači danas Hipobeba izgleda ovako i to je sapun od jednostavnih sirovina, najbitnije je da on nema dodatih mirisa, veštačkih boja koji su najveći alergeni u sapunima i proizvodima za decu. Marija, vi ste u sve ovo ušli prosto motivisani ličnom pričom, vi od malena patite od raznih ekcema, to su nasledila ili stekla i vaša deca. Koji je još razlog? Da, moja deca su imali jako osetljivu kožu, mislim i sada imaju, ali sam ja tragajući na tržištu za proizvodom koji bi im rešio problem, nisam našla i rešila sam da probam sama da izradim i da vidim kako mogu lakše da dođem do rešenja problema. Naišla sam znači, na tu sertifikovanu obuku, probala i zaista sam uspela da im napravim proizvod koji dan danas koriste oboje. Pomaže im tako što im ne isušuje kožu. To je najbitnije. Nema alergena u njima i bezbedno je da ih koriste svaki dan. Vi to sve izrađujete u vašem mestu kod Obrenovca, u Mislođinu. Imate neku želju i ambiciju da se ta proizvodnja proširi. Međutim, do tada kažete da ste stekli prilično pozitivna iskustva kao mlada preduzetnica. Naravno, u sve teškoće naišli ste i na veliku pomoć ljudi koji se čak bave takođe i proizvodnjom sapuna, ali i mnogim drugim. Šta savjetujete potencijalnim preduzetnicima, posebno mamama koje o tome razmišljaju? Mamama savjetujem da nesebično potraže pomoć. Znači, ukoliko naiđu na neki problem koji zaista nemaju drugi način da reše, osim da pristupe tome same, da nesebično traže pomoć i uvijek će im doći. Ja se lično zahvaljujem svima koji su mi izašli u susret sa informacijama koje su mi bile potrebne da saznam nešto novo o zanatu kojim se sada bavim. Sve to je jako dostupno danas u digitalno doba i postoje mnogi oprični recepti i način izrade, ali ono na što moramo da objasnimo mamama je da za osnovnu negu beba nije potrebno ništa komplikovano. Znači, jedan osnovni sapun može da zameni celokupnu negu deteta dve godine, znači do druge godine života. I samo što bi mnogi pitali koji znaju kako su se ranije u domaćinstvima privatnim pravili ti domaći sapuni od svinjske masti, sode bikarbona i još nekih sastojaka, ne znam kako se to pravilo, da li je to u osnovi ovih sapuni ili to ipak sad malo drugačija priča? Sada je malo drugačija priča. Danas nema potrebe za tako komplikovanim načinom izrade. Tu sadrži teški metali i tako. Danas su sirovine vrlo čiste, jednostavne i postupak je jednostavniji. Tako da možemo bezbedno da pristupimo izradu samo ako dođemo do pravih informacija. Marija, hvala vam veliko. Želim vam puno sreće i u nastavku ovog novog posla. Evo, čuli ste, velika je ponuda na tržištu, ali u doba medija svakako da možemo da se raspitamo o tome koji su sastojci pravi i gde možemo da nađemo ono što je najbolje i za nas i za našu porodicu. Ivana, Branko? Olivera, može da nastane samo jedan problem da greškom zagrizemo jedan od tih sapuna. Da, toliko su lepi, zaista. Umesto. Izazovno. Da, jeste. Pažljivo, hvala Olivera.